rade pritice. Pitaju zašto su tikvice, zašto otpadaju, porasta do određenog nivoa i onda se osuše, ovdje krenje sušenje. Zato što nisu oprašeni. Znači moramo uzeti jedan cvet, kao što recimo ovaj ovdje. To je muški cvet koji ima samo prašnike. Znači se on prirodno nije oprašio, da bi nam ostala tikvica, mi potrebno je da jednostavno sa ovim prašnikom u žešnom cvetu ima samo tučak. Znači potrebno je oprašivanje. Da bi tikvica ostala lepa i cijela. Da ne bi otpala posle nekoliko dana.